A čekaj, gde si? A evo ja vas čekam u kancelariji, gde ste vi? Šta je bre za jebavaš? Pitan te gde si? Na pešačkom, evo. Na kom bre pešačkom? Na kom, na mom. Ajde bre, živac bre, počnite da radite, evo sad ću da dođem, čovječe. Dobro. Šta kaže, gde je? Kaže da je na pešačkom, sad će. Na kom bre pešačkom? Dobro, ovako. Ljudi, ovo je jedna nova ideja. Imam i ideju za strašan projekat. Mislim, to čak nije projekat. To je projektil. Čekaj, polako. Ajde, daj ti da mi vidimo taj tvoj projektil. Daj scenariju. Niste me razumeli. Prvo, samo polako. Šta bre polako? Dakle, scenarija nema. Šta bre nema? Šta radimo mi ovde? Pa, šta radimo, zlato? Šta radimo? Svako ima neku svoju ideju. Doda malo on, doda malo ovde, doda malo onde. I onda skupimo sve to. I na kraju ja ubacim gromove, munje, sneg, mogu da pršti sve. Čekaj, polako. Ti hoćeš da kažeš da ćemo mi da pišemo scenariju. Jeste bre normalan, ja da pišem scenariju, šta? Čekaj, Zlaki, pa nisi razumela, kolegu. To je jedno metod, on želi da mi to radimo iz nas. Tako je, tako je, Bodo, tako je. A čekaj, a onda ove munje, gromovi, projektili, šta je to, neka konceptualna umetnost, šta je? Da visim s plafona i te fore, a? Živiću, šta pa namuniš me, kakvi gromovi? Šta je to, kao neka igra zvuka i svetla? Da me polivaju vodom, ja da vozim rolere. Jesi ti normalan? Eto, vidiš, Zlato, kako kreću ideje. Ti visiš s plafona, ti si na rolerima, eto, ljudi. Scenaristi onako ne znači ništa. Nama scenarista ne treba. To sa scenaristima, ljudi, je potpuno bezveze. Mi samo nešto njih čekamo. I to si upravo. Taj gnjavine, daj Bože, bre, to je. Daj prva ruka, daj druga ruka. Jeste, bret. I onda opet mi na kraju popravljamo te. E, vidiš pjela? Jeste. A ja sad za ovo sam osmislio šemu. Šemu? Šemu. Normalno. Ovako ćemo. To si sam radio. Sam. Vidi, Zlato, ti krećeš. Ono nešto tvoje, ono, dramski malo, da razbiješ Bodinu komediju, znaš. Okej. E, da bome, Bodo, ti si Bodo, Bodo instalater. Bodo instalater, dobro. E, ali si u penziji. Pa to je slojevito, Bodo. Pa tako da, kako da ne. Vidi, Zlato, Gvero ti je sin. Jesi ti normalan, bre? Dobro. Majke, molim. Čekaj, tu radite vašu melodramu, a njihovi ste komuši. Pjala, pjali, ti si bratu strica. Može, to ume. E, dobro. Tebi je propalo slatko. Slatko. Kako bre je slatko? Od čega je slatko? Pa Bodo, slatko od snova mu je propalo. Ljudi. Kako će film da se zove? Slatko od snova. Može, originalno. Ha? Ha? E, slušaj, sad bi malo to... Razrađujte ove odnose i sve to. Čekaj bre, a šta ćeš ti da radiš? E. Ja, što bude neki rođak, nešto se to promulja malo gore, nema veze. Idem ja da zovem sponzore. E, a vi malo to razradite. Ajde. Sponzor. Laži, zovem vas ja onda za... Vi ćete mene za 2-3 minute. Laži. Laži, laži, legendo. Laži, hajde. Evo ovako ideja. Ja spremam ulogu, Boda se tu nešto vrti oko mene, nešto me dekoncentriše sa onim njegovim alatom što šercuje. Moram, čoveče, moram, pravim kineske ključe, jer ona ništa ne zarađuje. Penzija mi je mala, bre, mala penzija. A ja furam hladnjaču. I onda se mi sretnemo na pumpi. A ti si kao pobegao iz ludnice, pa te ovi jure, a mi te krijemo. U hladnječe. Jesi ti bre lud? Jesu. Stvarno bre, malo kod nas, malo kod njih. E, a devojka došla sa mnom u Srbiju, hoće da živimo ovde. Kaže, mnogo joj se svidjelo slatko. Da. A ovo što je propalo, jel? Da, vidi ovako, vidi, sve sam smislio. Čaršav. Ha? Bilo. I
isprskan sa slatkom. Aha. I dole piše slatko od stova. Ha? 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 Čekaj su. Ovdje čaša. Da. Dobro. Okej. Okay. Dobro. Važi. Važi. Propalo. Šta? Slatko, jel? Nema ništa s tijelom firmom. Molim? Kako bre nema? Neće da daju pare dok ne pročitaju scenariju. Znači li ode, blockbuster? Ode kao projektil. Teta, velika je šteta. Ja sam baš ono, a dobro, pa sad. Festival filmskog scenarija. Vrnjačka Banja. Dobrodošli. Ne može čovjek danas ni da zakasni 3 sata da ga neko fino ne čeka, nemam kome ni da se izvinim. Šta si lego na to zvono, budiš mi dedu? Izvinite, baku, otkud vi se javljate? Ja sam zvonio potpuno drugi stan da dobijem. Ovo je moj stan, otišli su ovi tvoji još pre 2 sata. Aha, a gde? U banju. Otišli u banju, a vas nisu pozvali? More da se nosiš. Dobro. Izvinite, bako. Prijatno, hvala. A u koju banju? Koji si stan, baba? Ne, sad će se. Neko će se javiti. Halo? Halo? Pa u Vrnjačku banju. Na filmski festival. Filmski festival. Izvini, bako, molim te. Izvinite. Hvala puno. Pala. Da Bog da se udala.